Ono što prvo kažem ljudima na ono, prvom treningu, ostani mesec dana. Znači, on dođi, posveti se mesec dana. Znači, dođi mesec dana na dva treninga nedeljno ili jedan, kako kad možeš, ono, zavisno od tvog vremena, da bi mogli da počnemo da penješ. Zato što za tih mesec dana se desi jedan jako strm napredak i koji se sastoji od same fizičke snage do razvića gibkosti, koordinacije, do to, do mobilnost, više zglobove možeš da otvoriš, više možeš da se krećeš i prosto uđe ti u prste lagano da šta je cilj, kako izgleda prevozići teško, ono što smo pričali da ti sad razumeš, znači naš osnovni zadatak je da radimo nemoguće stvari, mislim prividno nemoguće stvari i ti kad već uradiš mesec dana prevazilaženja problema, ti već kreće kapiraš proces, da on ne zavisi od rezultata, nego da zavisi od istrajnosti. I tada možemo da krenemo u neku ozbiljniju ovaj, pripremu. Tako da, a i dobar je filter za ljude, znači vidiš, nekom prosto ne odgovara da mu je toliko teško. To je, penje je zauvijek teško, ja penjem 21 godinu i dalje mi je na granici nemoguće. Samo to izgleda drugačije nego kako. Samo sa prave strane te granice. Da. Ovaj, i šta ono, šta, on, imamo, na primjer, kod nas u klubu imamo početnu grupu, naprednu grupu, i shodno tome su i treninzi, ovaj, prvo za naprednu su naravno duži i mnogo intenzivniji, to rade ljudi koji su već penjači. Početnici su malo onako mekše i socijalno je malo drugačije, još se nisu upoznali, mada su već postali opasna banda. Ovaj, ali pričamo o nekom koji je tek došao, razumeš šta, ti si tu odjednom u nekom okruženju gde je ekstremno teško, gde je gomilu ljudi koji mogu svi mnogo bolje od tebe, uglavnom, mislim, dođe neki talent pa on napravi neki show, ali pričam generalno. I vidim da im je teško, vidim da im je i frka i vidim ono, po izrazima lica koliko ne veruju šta mogu. I isti ti ljudi dođu, kažu malo kasnije da im je penjenje promenilo život. Ono. Mislim, razumeš. I vidiš, tačno vidiš u jednom trenutku kako liku klikne u glavu, klikne mu u očima kako posmatra zadati smer, znači ne prilazi mu više ono sav nešto pokunjeni kao ne, da vidiš, da razmi, da čuješ mu, ono nema šanse, nema šanse, nema šanse u glavi, do toga da dolazi otvorenih grudi, ono i pogled gleda u top, ne gleda u prvi hvat. Razumeš? Znaš koja je to, znaš koja je divna transformacija i dešava se stalno, ono, i dešava se svakome ko samo tu, koga to zanima, naravno, ne može drugačije.